Dobar dan i dobrodošli. Doktor Dragić je istaknuti stručnjak u oblasti flebologije i pionir u primjeni laserskih tehnologija u lečenju proširenih vena. On je globalno priznat kao inovator koji je uveo revolucionarnu tehniku ultrazvučno vođenje laserske ablacije, koja je postala zlatni standard u tretmanu vena. Sa više od 20.000 uspešno izvedenih operacija, doktor Dragić drži svetski rekord u broju laserskih intervencija. On je ne samo hirurg, već i mentor, koji je svoje znanje preneo na stotine lekara širom sveta, unapređujući praksu u medicinskim zajednicama na svim kontinentima. Svoj rad odlikuje izuzetnom preciznošću i posvećenošću, što mu omogućava da samostalno izvodi sve operacije, insistirajući na najvišim standardima kvaliteta i sigurnosti. Doktore Dragiću, dobrodan i dobrodošli. Dobar dan. Doktore, da li su proširene vene primarno estetski ili zdravstveni problem? Značaj ovog problema je upravo u njegovoj proširenosti. Smatra se da jako veliki broj populacije na ovom svetu pati od neke vrste ove problematike. Više od jedne tričine do jedne četvrtine ukupnog broja stanovnika na našoj planeti pati od nekog vrsta problema vezana i za proširene vene otprilike oko 70% svih tih pacijenata su žene. I zbog toga je ovaj problem, a, da kažemo, vrlo bitan. A, a, sa druge strane, kad me pitate o, o, o njegovom zdravstvenom aspektu, naravno, proširene vene vode sa sobom i taj, a, nose sa sobom i taj problem sa zdravstvene strane, zbog toga što proširene vene u prvoj fazi obično ne izazivaju nikakvu vrstu problema, osim tog estetskog i kozmetskog problema, jer proširene vene uglavnom u početku ne bole. I zbog toga često pacijenti a, na neki način prolongiraju taj moment kada se jave kod lekara i imaju uopšte i pitanje ovaj, nerešeno pitanje ili ne, ne, nedorečen stav lekara oko toga i zbog toga se često prelazi u tu drugu fazu bolesti, da kažemo a, u tom nekom nemedicinskom terminu. Nemedicinski termini podrazumevaju neku klasifikaciju koja ima šest stadija i tako dalje. Uglavnom da sad ne zamaramo naše, naše gledalce s tim. Bolest proširenih vena ima dve faze, onako da kažemo laički objašnjeno, faza u kojoj nema komplikacije kada proširene vene ne bole i druga faza kada pređemo ove, a, kada pređemo u tu crtu, ja, a, kada nije 5 do 12, nego 12 i 5, je ta faza kada počinju te komplikacije. Tada počinju i zdravstveni problemi koji su vezani dalje za određenu vrstu simptoma koji se javljaju sa proširenim venama, a to su a, od, od pojave promene na koži, do pojave upale proširnih vena, tromboza, stvaranje rane i tako nekih drugih stvari koje su da predstavljaju komplikacije tog problema. Taj, taj, taj problem, odnosno njegova ozbiljnost se usložnjuje i dolazimo do, do momente kada već više ne možemo da pomognemo na onaj način kao što bismo mogli u toj prvoj fazi da pomognemo. Tako da je bolest prošenih vena u stvari jedan zdravstveni problem koji je veoma raširen, kao što sam rekao, a sa druge strane ne smemo da zanimariti ni taj kozmetski efekt koji se u stvari a, naj, koji je naj, najviše prisutan kod žena. I, I ne smemo ga zanimariti zbog toga što on dovodi do određen, određene vrste, da kažemo, a, mentalnog pritiska na, na, na svest jedne vrste, da kažemo, ostvaranja određenih vrsta kompleksa kod žena, često sa žene koji imaju taj problem, poprilično raširen kod, kod žena zbog trudnoća i zbog genetike, često se dešava da se, da se, da se te osobe, da, ka, da tako kažemo, osklanjaju unutar sebe, da često znaju da, da, da izbegavaju i nošenje suknje i tako da kažem nekih kraćih odljenih predmeta, što predstavlja, znamo i sami, jedan veliki problem i jedan veliki, da kažemo, svakodenni pritisak na psihovo. Doktore, a kako ste uspeli da transformišete pristup lečenju proširenih vena u neinvazivnu metodu koja je postala model širom sveta? A, Pa vidite, znači dugo vremena je postala jedna stara metoda koja je poprilično bila, a, kažemo, invazivna i poprilično bila agresivna za lečenje proširenih vena. Međutim, sa promenom, sa prilaskom prošlog veka u ovaj 20, 21. vek, a, tako je i laser došao na scenu i ja sam bio kažemo, a, jedan od prvih koji je taj laser imao u ruci, jedan od prvih koji je kreirao njegovu sudbinu, jer do tad e, su postojali neke vrste lasera koje nisu bile baš adekvatne i dalje su bile previše bolne i dalje su nisu imale toliko rezultata. Sa, kažemo, sa, sa, sa mojim doprinosom svemu tome, taj laser je počeo da, da dobija svoju formu, odnosno sama procedura koju sam ja dao, ovaj protokol koji se mi da kažemo sagradio a, je je počela da bude dominantna i na kraju je odnela potpunu pobedu. Tako da ovu staru metodu sad možemo da smestimo slobodno u muzej i možemo da kažemo da da je laser kao metoda za lečenje proširenih vena najprisutnija na svetu. Ja sam jako sretan zbog toga što je a, deo te uloge, odnosno deo a, ove, a, mog a, zvanja bio prisutan na tom ostvarenju. A možete li nam sada opisati kako funkcioniše vaša tehnika ultrazvučno vođene laserske abla? Znači to to se radi o tome da da je ove kao što sam rekao laser nije bio toliko savršen, nije se znalo ove taj taj sam deo koji ulazi u telo nije bio toliko savršen i sa sa pronalaskom tog novog, da kažemo, fibera, odnosno a, a nove vrste tog alata. Mi smo imali mogućnost da se možemo pomeriti medicinu u tom smislu još i dalje a nekoliko stvari sam ja uradio u medicini, ove koji se danas koriste u celom svetu i zbog koje sam ja jako sretan kada odem na kongrese, kada kada i da, i dalje se to raz i dalje mi učimo i dalje mi a, imamo prostora za napredak. Ali ovo bar sad što smo što sam uradio i što sam postigao, budem jako sretan kada odem na kongrese širom sveta i kada kada ih pitan na predavanju u publici da da, da podignu ruku svi oni koji koriste te dve tehnike, kad vidim da je preko 60 ili 70, da je bila baš jedna mi anketa, imali su mogućnost digitalnog tog pristupa i, i ovaj, onda smo posle analizirali rezultate više od 60 do 70 posto ovaj, ljudi u Evropi koriste te, te neke tehnike koje su naprednije u smislu korišćenja lasera a u Brazilu maltene 90%. Tam, tamo sam postigao najveći uspeh sa tim. Uglavnom, danas ne postoji ni jedan hirurg na svetu koji ne zna za, za, za meni, i koji ne zna za, za da kažemo, te, te onopređenja te tehnike. Konkretno, što se tiče ove tehnike, radi se o tome da se nije znalo koliko treba energije, koliko je energije dovoljno da bi se plasiralo u venjski zid da bi, bi došlo do tog rezultata koji mi želimo. E, sad, sa ovom tehnikom, mi faktički direktno pratimo to što se dešava na ultrazvuku pratimo to što se dešava na samoj na na, na samom mestu dešavanja dole u veni i na taj način određujemo tačnu količinu energije koja nam je potrebna. Ni manje, ni više, nego onoliko koliko je dovoljno da bi se taj zahvat zaista postao uspešan nakon toga. Pre je to bilo na slepo. Vukli ste taj laser, a da kažemo, radili ste s tim laserom, a niste znali šta se dešava unutra. I često se dešava do nekih grešaka, čak te industrije uopšte nisu znale zbog čega se to dešava, zbog čega mi imamo, da kažemo, failure, odnosno grešku u, u, u uspehu nakon te intervencije, zbog čega dolazi do da kažemo, neadekvatnog oslobađanja energije i onda smo napravili naravno tu tehniku gde da mi konačno na ultrazvuku nisu ne ni znali da mi u stvari možemo na ultrazvuku da vidimo tačno taj moment, šta se tu dešava unutra sa tom venom, svi su to radili, da kažem, na slepo i onda smo, sam ja kroz iskustvo došao do toga, zato što, mi, zato što sam imao problem, nisam znao Ove, a, imao sam problem, morao sam da ga rešim. I onda sam se, da kažemo, stalno, m, svaki dan gledao, fokusirao na to. I onda smo zaista došli na do to, pa, pa čekaj, ovo se sve vidi. Tačno možemo da vidimo taj milimetar, deo milimetra venjskog zida. Tačno možemo da vidimo kojom brzinom da povačemo laser. Tačno možemo i na osnovu toga da, da kažemo koliko treba energije. I onda su svi rekli, kao, pa kako to, to je teško, mi ćete nije kad, kada se malo udubite u sveta, onda zaista postanete, kažemo, podignete se onog belog pojasa na žuti, pa sa žutog kao karate, jel tako? A, tako da za svakog lekara je neophodno da, da ima na kraju taj crni pojas, pa onda još imate majstore, prvi, drugi, treći, deseti dan. Tako da, eto to, to je jedna od tehnika koju smo, da kažemo, ispricu isprocedurirali i još postoje neke tehnike koji su toliko unapredile laser da, da, da ni po čemu više, ni jedna druga metoda ne može da bude ni blizu tome šta mi možemo da uradimo sa laserom. Ali pričat ćemo još, evo, da, da, da ne preterujemo ovom previše. Sa više od 20.000 operacija laserskih koje ste uradili, koji je to faktor koji smatrate da je bio ključan za vaš uspeh? Pa, naj, najvažnija i najključni faktor u svemu u tom je u stvari a, uska specijalizovanost. Znači, pre, pre su se venama bavili, da kažemo, razne specijalnosti, najviše vaskularne hiruzi koji su u svom domenu, u stvari, prevashodno imali arterijsku hirurgiju. Venska hirurgija je bila zastupljena, da kažemo, 10% od njihovog radnog dana ili radne nedelje, Tako da, a i same tehnike koje su bile provođenje za lečenje vena su bile vrlo agresivne. Nisu davale puno rezultata. I onda nekako vaskularni hiruzi su bili više fokusirani na, arterijsku hirurgiju koja je potpuno, da kažemo, jedan drugi segment vaskularne hirurgije. Međutim, isto tako, ja, vrlo, vrlo bitan za, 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 zdravlje čoveka. Niko se nije bavio isključivo sa venama e kako su kako su dolazile te nove tehnike onda sam ja shvatio da da zaista tu nema niko ko se bavi isključivo sa tom problematikom i onda sam sve svoje a, da kažemo a, kreativne snage i energije usredio na to da zaista fokusiram, da taj deo pomerim što se može a, više da budem m, da kažemo a, a, više fokusiraniji tako da sam krenuo ka tome kao iskustvo jer iskustvo je jedina stvar koja može da vas pomeri napred. Svaki dan ako gledate da usmerite tu svoju proceduru sve više više i ako se bavite samo sa tim jednim što je što je ovaj a, da kažemo za nekog vrlo malo polje, onda ćete vi to vrlo malo polje napraviti sve većim i sve boljim. Tako da se unutar tog jednog malog polja postoji hiljadu malih stepenica koje može da prođete. Da nekom se to čini jednostavno, ko kreće. Mislim, e, to je sad jednostavno. Međutim, kad dođe kod mene, kad uđe u moj svet, onda vidi koliko tu malih koraka je postojalo da bi se stvari došlo do tog konačnog iskustva, koje, odnosno te operacije koje se na prvi pogled deluje jako jednostavno. Ali kad probaju to da urade, onda to vidi se koliko tu stvari je kompleksna i koliko se tu može napredovati. Koje prednosti laserska operacija nudi pacijentima u odnosu na klasičnu hirušku intervenciju? Pa vidite, sad kad bih, kad bih zaista teo da pričam o tome, možda bi bolje bila tema da, da kažemo koje prednosti laserska operacija sad nudi u odnosu na ove nove neinvazivne metode koje su nastale nakon, nakon da, da. laserske, koje, da kažemo, isto se podrazumaju pod novim. Ali evo mogu i o njima da kažem, ali samo da kažem u, u, u ove nešto malo i za tu klasičnu hirurgiju, pošto još uvek danas postoji to pitanje koje je meni nezamislivo, zato što a, klasičnu hirušku operaciju je, po meni, ona je zaista bila dobra, kad je bila jedina koja je postojala i jedina stvar kojom se moglo pomoći pacijentu. Međutim, njeno mesto je danas u muzeju da ho kažemo ne postoji ni jedan razlog ni jedan ni jedna indikacija u medicinskom smislu potreba da bi mi na klasičan način rešavali problem sa venama danas je laser toliko razvijen I ultrazvuk kao sredstvo dijagnoze, ultrazvuk su vaše oči u stvari, vi ništa ne radite tu direktno preko ultrazvuka, vi faktički pravite te poteze rukom, jel? Ali ultrazvukom gledate. Znači, sa laserom mi danas možemo da pogodimo nekoliko delova milimetra, dok su se pre, kod klasično-hiraške operacije, preciznost merala u više centimetara, jel? Tu, ako ste tu negde na 2-3 ili centimetar, to je sve okej. Okay drugog hiruške metode u stvari se zasnivalo na tome da se, da se taj oboljeli segment vene bukvalno hiruški ukloni iz tela. To je podrazumevalo vrlo, vrlo veliku povredu tkiva, vrlo velike oštećenja tih bočnih granova. Se bukvalno, to se su vene, sad morat ću da upotrebim izraz, odnosno direktan prevod imena te operacije, na engleskom se ona zove stripping, a u, pre, u prevodu na naš jezik značilo je čupanje. Sve je to dovodilo do velike traume za pacijenta, velike hematoma, nakupina krvi ovaj, u, u, u nozi nakon hiruške intervencije. Podrazumeva se intervencija tako što se a, pacijent mora uvojiti u opštu anesteziju ili spinalnu anesteziju, što je opet na neki način predstavlja dodatni rizik pozdravlja. Zatim, nakon hiruške intervencije, su, osta, su na koži ostajali veliki hiruški rezovi koji su bili sa estetske strane vrlo, vrlo nepoželjni. Drugo, sama da kažemo, bezbednost operacije je mnogo, mnogo manja nego, nego ova mini-invezivna procedura i na kraju taj oporavak je neuporediv. Tako da, kod klasične hiruške operacije je taj oporavak trajao i do mesec. Danas su pacijenti ležali u krevetu, plus mogućnost infekcije, plus mogućnost komplikacije kao što su tromboze i tako dalje. A koliko traje oporavak nakon laserske operacije? Nakon laserske operacije vi faktički nemate oporavak. Vi, nakon laserske intervencije, vi koja se dešava u lokalnoj anesteziji, vi odmah ustajete iz ambulante i šedate, idete kući. Na neki način ga i nemate, je li tako? Ove, a, tako da laserska operacija je zaista i sa te strane Ove, a, nemate krvarenja, nemate ožiljke nakon intervencije. Znači, toliko, toliko stvari su na, na prvi leo, baš sad pre neki dan se razmišljam i, i, i stvarno koliko je to napredovalo u odnosu na, na te stari, pošto me, ne, neko me je isto tako pitanje postavio ja sam se onako malo vratio nazad, rekao ja, kako, smo, kako smo ovo dobro napravili da, da, do da postavi. Doktore, a voleo bih sad da nam kažete koji su rizici e, laserskih operacija vena. Pa o, samo da se nadovežem na na ovo staro pitanje, samim tim što ne idemo u opštu anesteziju, samim tim što nemamo toki ove himatome, samim tim što nemamo toki oporavak, samim tim što nemamo toku imobilizaciju pacijenta nakon intervencije, te rizike faktički svodimo na minimum. A Brizice koji postoje su zaista minimalni. Oni su više vezani za neka druga stanja pacijenta, ne samo za tu lasersku intervenciju. Naravno, vi za tu lasersku intervenciju morate da budete dobri u ultrazvuku. Ne možete i da radite tu intervenciju ukoliko niste tehnički, pot, odnosno stručno potkovani za to. Ali ako pričamo o nekom ko je stručno potkovan, tu faktički ne bi smelo da postoji greška. Naravno, ti pacijenti se moraju preći samo neke minimalne pretrage krvi iz razliku od prethodnih klasičnih hiruških intervencija gde pacijent mora da prođe internistu, da prođe pulmologa, da prođe kardiologa i tako dalje, da bi uopšte dobio pristanak na operaciju ili se ulazi u opštu anesteziju. Jel? Tako da, kažemo, te rizici zaista su minimalni, neka hiperkoagulabilna stanja, odnosno stanja povećene sklonosti ka trombozama, su znak da mi treba pacijenta dodatno da pošaljamo na konsultaciju određene srčane slabosti koji su, koje opet da kažemo a, a, su baš moraju da budu u nekoj teškoj fazi da bi se a, ove, pacijent odbio od operacije, trudnoće i neke maligne bolosti. To su kontraindikacije. A da li lično izvadite sve operacije u svim vašim klinikama i zašto insistirate na ličnom pristupu? Pa, ja lično izvodim sve, sve operacije, naravno imam tim koji mi pomaže jako puno u tome da imam preoperativni tim koji, koji pravi a, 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 prve preglede, upoznava sa pacijentom, a, pacijenta sa tematikom koju treba da se, da se radi, u, uzimamo pod kompletnu anamnezu i, i pravimo orijentacioni pregled i mapping, naravno fotodokumentaciju i objasnimo pacijentu sve to, kako to treba da izglede i kako, kakav je proces sam proces, to je dijagnostički tim, odnosno tim za konsultaciju. A, I to je potrebno, i tako u stvari i izgleda ta cela opera, a, proces kada, kada želite da, da rešavate vene. Znači, dođete na jednu konsultaciju, na toj konsultaciji mi zaista vidimo da li ste vi za nas, i, odnosno da li možemo da vam pomognemo na neki način. Ukoliko možemo, e, onda se dogovaramo kod tog termina, određujemo neki dan za intervenciju i onda dolazi taj operativni tim gde sam ja, ove, gde ja radim i pregled, ponovo uradim pregled, potpuno mi je sve sveže u glavi i odmah uradimo intervenciju. Intervencija traja pola sata do sat vremena, ne duže i nakon toga je pacijent odmah ide kući. A razlog zbog toga što, zašto je moje prisutstvo neopogodno, zbog toga što ipak sam ja prošao 20.000 operacija. Znate, kad vi prođete 20.000 operacija, vi faktički tačno znate odakle taj problem kreće. je Jer to više sa znanjem ultrazvuka, vi svaki dan, kako bih rekao, unapređujete svoje znanje i, i postajete sve vešti, jer, jer ovaj, a, vi niste danas isto što i juče, danas ste bolji. I svaki dan ste sve bolji. I na taj način, u stvari, je, ja pokušam da dam mom pacijentu najbolje što može da se da iz svoje ordinacije. Teško je sad to napraviti u medicini takvu jednu fabrikaciju, da kažem, da vi stisnete dugme, pa da samo, da kažem, izlaze proizvodi iz, kao iz, kao na trac. To je jako teško zato što je svaki pacijent poseban. A pogotovo sad sa, sa ovim znanjem od 20.000 urađenih operacija, što je najveći broj na svetu trenutno, ja znam da da taj problem ne polazi samo iz jednog mesta kako se pre smatralo sa tom starom starim pristopom, nego imamo nekoliko slabih tačaka odakle to polazi i ukoliko ne uradite jednu od tih onda će vrlo brzo doći do nastanka novih proširenih vena i zato se ostvari to iskustvo tog iskustva dolazi i do i do razlike između lekara koji koji to rade na primer često ljudi misle da kao ej e, imaju i oni laser idemo tamo laser je je laser. Ali nije samo laser ono što je, što je bitno u cijeloj toj priči. 90% svega toga je osoba koja to radi, odnosno hirur koji to radi. I to im je kao u stomatologiji, ja to često upoređujem, kao kad dođete kod stomatologa, pa stomatolog tačno vidi gde je problem i zna način na koji će da popravi taj zub, ako Ove, a vi odete od njega, posle tri meseca vam otpadne plomba, šta ste onda uradili, tako tako i sa proširenim venima. Jako je bitan doktor koji ima to iskustvo da bi znao da vam ponudi a, bezbednu operaciju na prvom mestu, brzo poravak, a, a, dugotrajnost te intervencije je jako bitna. Zato, po tome se razlikujem, jel? Nego ko prvi put uzme laser u ruke, kod njega će puno tih tačaka, ukoliko nema ove, znanja iz ultrazvuka, vrlo brzo pokazati nove vene, nema sistem za praćenje, nema rešenja za te nove vene, pošto je tu glavnu venu rešio, ne znam kako ove druge sporene da, da reši, tako da je u stvari to isto jedna jako bitna poruka pacijentima, da je jako bitno ko ih radi, da, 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 da ih radi osoba sa iskustvom. Tako da, u principu, zbog toga, ja na neki način moram biti sa svakim mojim pacijentom. Sa svakim mojim pacijentom ga da pregledati, odrediti odakle dolazi taj problem a, i tu puzlu koju se složio u glavi sa svojim veštinom, koju svaki dan, da kažem, unapređujem, dati taj krajnji rezultat koji će predstaviti jedna sigurna, dugoročna intervencija sa maksimalnim estetskim rezultatima. I za kraj, doktore Dragiću, šta vas je inspirisalo da se bavite baš ovom specijalizacijom? Pa ja ja sam na neki način sticemo okolnosti došao do svega toga. Ja sam a, moju specijalizaciju proveo na kardiohirurgiji Institutu za kardiovaskularne bolesti u Sremskoj Kamenici pod vodstvom jednog sjajnog sjajnog našeg hirurga. I a, p, nakon toga sam u stvari došao i shvatio koliko je ta preciznost neophodna. Od, odatle možda i, i to moje, taj perfekcionizam, odnosno preterivanje u toj preciznosti, što je na kraj krajeva a, pacijentima ide u prilog. Ali tako. Često mi ti lekari koji su se bavili tom problematikom koje sam ja dolazio da učim, iako stariji od mene, su se pitali, pa dobro, zašto to mora baš tako precizno? Ne, zato što je u kardiohirurgiji sve se to radilo na milimetar, na dva milimetra. Mi smo učeni faktički da budemo jako precizni, jako pedantni, nostali smo lupe svo vreme. To, sve, to, je, to je jedan milimetar odlučivao o sudbini pacijenta. I onda sam ujedno naučio i ultrazvuk a, a ove, u kamenici, tamo sam postao i sud ultrazvuka. I sve se to na neki način spojilo u to da sam u jednom momentu bio na, ne, na toj sud specijalizaciji, sam bio u Nemačkoj i u Leipzigu. I one su tu u sale, evo to je malo interesantno, da se kaže, u taj, da je taj prvi prototip lasera koji je, koji je, da kažem, bio neka ideja kako bi to moglo da se radi. I, ove, i, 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 i znajući da, da je znači, to... Znači, laser je vas pronašao. E, ne, nekako se to sudbinski sve dešava, ne znam šta da kažem. Ove. Ne, bitno je da vi nešto hoćete, da vi hoćete da napredujete. Da, jer vi kad hoćete da napredujete, onda gledate i u svakom momentu da li u, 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 u tom, da kažemo, u tom problemu postoji mogućnost za, za napredak, da li, da, da li imate tu prostora za unapređenje. I onda su ovi svi tamo koji su bili, oni su prvenstveno kardiohiruzi, uh, Svi su oni bili na neki način ako, a, do, to je dobra stvar, sve to. Međutim, vratili su se svi na svoje a, srce da, da, da rade taj tu problematiku koja je njihova. Međutim, ja sam to prepoznao znajući da jako veliki radeći tu vrstu problema, da kažemo, te proširene vene sa jednostavnom metodom u, u kamenici gde smo radili, stvarno je bilo, da kažemo, vrlo, vrlo traumatsko iskustvo, ne samo za pacijenta, već i za hirurga kad, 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 kad tu operaciju staru radi. Ove, kad, vi, kad vidite šta vi sve morate da uradite pacijentu da bi se dobili taj mali rezultat koji će vrlo brzo, da kažemo, da, da, da ne bude dobar. I onda sam shvatio da veliki broj pacijenata, su mi, i ti isti pacijenti su me pitali, pa doktor, je li ima tu nešta drugačije? I onda kad sam shvatio da je laser, znanje iz ultrazvuka, sve se to poklopilo i onda sam ja jednostavno napravio kontakt sa tim kolegama. Oni su rekli kao da, ako iz Beograda i Novog Sada, Pa kaže, ajde. I onda smo mi počeli zajedno da sarađujemo. Oni su, ovaj, kada sa tim prvim laserom, tada još niko ovde nije ni znao šta je laserska operacija, kad sam ja već uradio ovaj, prvih sto, sto intervencija. I onda smo videli mogućnost za poboljšanje. Onda su oni mene zvali kako, koje, koju energiju da stavljamo, na koji način da idemo. I onda kad su videli da, da, da sam već prevazišao i nemečke lekare u tome, e, onda su počeli da me šalju ovaj, po drugim krajima sveta kako bih bi na neki način preobratio ove druge ove kolege koje se s tim bave i danas zaista kada te kolege koje, koje se bave tom starom procedurom ili neke koji su i počeli ovo lasersku operaciju, pa kada dođe kod mene, kada vide kako mi radimo, na, na koji način, sa, sa, da kažemo, sa koliko preciznosti i, i, i veštine, oni bukvalno odu na neki način vrlo zadovoljni što su posetili ovaj, kod nas i meni i moju kliniku. Doktore Dragiću, hvala vam puno na razgovoru. tribal valeváva na, na pozio.